pre svega da pozdravim sve gledalce i ljubitelje rukometa. Šta da vam kažem, jednostavno za Pirot me vežu lepe uspomene u prethodnih 7-8 godina, da kažem, jer već sam i igrao ovde rukomet. Stanovao sam godinu dana, što se kaže, ovo ja u šali ženi kažem, ovo, svi idu na 10 dana na medeni mesec, ja sam tega u Pirot na godinu dana, šala na stranu. U svakom slučaju, mnogo lepe uspomene, tako i ovaj trenutak, ovaj, drago mi je što se ovi, da kažem, i stari igrači sakupili, pokušavaju da, eto, Pirot vrate putem stare slave, jer znajući, da kažem, i tradiciju pirotskog rukometa i dobre ljude ovde u rukometu, mnoštvo dobrih ljudi, voleo bih da se svi uključi, da je to jednostavno, što kažete, bum, mislim, ne želim ništa da, ovaj, da prejudiciram i ostalo, ali u svakom slučaju, ovaj, drago mi je što se, eto, dešavaju te pozitivne stvari i jednostavno da uklopimo tu celu priču, jer sam Pirot i sport u Pirotu je na jednom visokom nivou i mislim da i pirotski rukomet zaslužuje da bude na tom visokom nivou, da ne kažem, krivo mi je malo što eto kaska za tim ostalim sportovima, jer jesu stvarno na vrhunskom nivou, ali eto, Bože zdravlje, tom prilikom sam i ja ovde da kažem, eto, imao sam da kažem malo neku pauzu što se tiče igračke karijere, pokušat ću ovaj da dam maksimum u dogovoru sa rukovodstvom i ovaj, trenerom i